Znate li da vam novac može biti vaš najveći neprijatelj ukoliko ne znate kako pravilno da ga koristite? Da, dobro ste me čuli. Ali postoji jedan mnogo dobar trik koji vam može pomoći da dostignete finansijsku slobodu. Sada ću vam reći zašto ćete biti finansijski slobodni uz samo jednu promenu u vašem životu. Novac nije kraj, on je samo početak. Znači on nije glavni cilj i nije destinacija, on je sredstvo i alat kojim se služimo da dostignemo svoju slobodu. Neko kaže finansijsku slobodu, ja generalno kažem slobodu. I nije važno uopšte koliko ga imate, već kako ga koristite. Da li možda mislite da je u pitanju štednja? Štednja je okej, ali ne mislim na to. Da li možda mislite da su u pitanju investicije? Da, ali ne bilo koje i ne bilo kakve. Važno je kako investirate, u šta investirate i mnogi bogati ljudi koji su zaista došli do veće količine novca nikada vam neće reći konkretno tačno šta su radili. Znam, naš narod se jako boji investiranja, plaše se prevara i svega. Zapravo, istina je da samo nisu dovoljno edukovani u tome. A danas je pregršt besplatne edukacije dostupne svima nama na internetu o tome kako se može investirati. Ako te zanima kako da počneš da koristiš novac, tako da dostigneš što pre svoju finansijsku slobodu, pogledaj moj najnoviji video na YouTube kanalu.